Dela apostolska 23. Pavle pred judejskim većem. Pavle upre pogled na veliko veće i reče: Braćo, ja sam sve do ovog dana živeo pred Bogom s potpuno čistom savešću. Tada je prvosveštenik Ananija naredio onima koji su stajali pored Pavla da ga udare po ustima. Pavle mu je odgovorio: Bog će tebe udariti, zide u belo okrečeni. Sediš tu i sudiš mi po zakonu, a isti taj zakon kršiš time što naređuješ da me udaraju. Zar vređaš Božijeg prvosveštenika? Ukorili su ga Jevreji koji su stajali do njega. Braćo, nisam znao, reče Pavle, da je prvosveštenik. Naime, u pismu je napisano: ne govori loše o glavaru svoga naroda. Znajući da jedan deo prisutnih pripada farisejima, a drugi sadukejima, Pavle uzviknu u velikom veću: Braćo, ja sam farisej, farisejski sin, a sudi mi se zato što se nadam u skrsenju mrtvih. Kad je to rekao, došlo je do rasprave između fariseja i sadukeja, tako da se zbor podelio. Naime, sadukeji govore da nema uskrsenja, niti da ima anđela ni duhova, dok fariseji veruju u sve to. Vika je postajala sve veća. Neki od znalaca svetog pisma iz farisejske stranke žestoko se usprotiviše. Govorili su: nismo našli nikakvo zlo na ovom čoveku. Šta ako mu je govorio duh ili anđeo? Svađa je postala toliko žestoka da se zapovednik uplašio da ne rastrgnu Pavla. Zato je naredio vojnicima da ga otmu od njih i odvedu u kasarnu. Iduće noći je Gospod stao pred Pavla i rekao mu: Hrabro, jer kako si svedočio za mene u Jerusalimu, tako treba da posvedočiš i u Rimu. Zavera protiv Pavla. Sljedećeg jutra su Jevreji skovali zaveru protiv Pavla. Zaklešli se da neće ni jesti ni piti dok ga ne ubiju. Onih koji su skovali zaveru bilo je više od 40. Ovi su otišli k vodećim sveštenicima i starešinama i rekli im: zakljeli smo se da nećemo ništa okusiti dok ne ubijemo Pavla. Zato vi sad sa velikim većem podnesite zahtev zapovedniku da vam ga dovede kako biste tobože tačnije ispitali njegov slučaj. Mi smo spremni da ga ubijemo pre no što on dođe. Međutim, Pavlom nećak je dočuo za zasedu, pa je otišao u kasarnu i obavestio Pavla o tome. Pavle je pozvao jednog kapetana i rekao mu: povedi ovog mladića zapovedniku jer ima da mu javi nešto. Oficir je poveo mladića, doveo ga zapovedniku i rekao: zatvorenik po imenu Pavle me je pozvao i zamolio da ovog mladića dovedem k tebi, jer ima nešto da ti kaže. Zapovednik ga je uzeo pod ruku, odveo u stranu i upitao: šta tu imaš da mi javiš? On mu reče: Jevreji su se dogovorili da zatraže od tebe da sutra dovedeš Pavla u veliko veće, da bi tobože podrobnije ispitali njegov slučaj. Ne daj da te nagovore, jer ga više od 40 ljudi čeka u zasedi. Oni su se zakljeli da neće ni jesti ni piti dok ga ne ubiju. Sada su spremni i samo čekaju tvoj pristanak. Tada zapovednik otpusti mladiće i zapovedi mu: nikome ne govori da si mi ovo javio. Pavla sprovode u Kesariju. Zatim je pozvao dva kapetana i rekao im: spremite 200 vojnika, 70 konjanika i 200 strelaca, da večeras u 9 sati pođu na put do Kesarije. Za Pavla neka se opreme konji za jahanje, kako bi ga bezbedno doveli namesniku Feliksu. Zapovednik je zatim napisao pismo sledećeg sadržaja: Klaudije Lisija pozdravlja uvaženog namesnika Feliksa. Jevreji su uhvatili ovog čoveka i hteli da ga ubiju, no kada sam doznao da je rimski građanin, došao sam s vojskom i izvukao ga iz njihovih ruku, pošto sam hteo da saznam zbog kakve krivice ga optužuju. Doveo sam ga pred njihovo veliko veće. Utvrdio sam međutim da ga oni optužuju zbog spornih pitanja koje se tiču njihovog zakona, te da nema nikakve krivice koja zaslužuje smrtnu kaznu ili tamnicu. Budući da mi je dojavljeno da se sprema zavera protiv njega, odmah sam ga poslao k tebi. Njegovim tužiteljima sam rekao da pred tobom iznesu svoje tužbe protiv njega. Vojnici su postupili prema onom što im je bilo naređeno. Uzeli su Pavla i noću ga odveli u Antipatridu. Sutradan su prepustili konjici da produži sa njim, a oni su se vratili u kasarnu. Kad su stigli u Kesariju, uručili su pismo namesniku i izveli Pavla pred njega. Pošto je pročitao pismo, namesnik je upitao Pavla odakle je. Kad je saznao da je iz Kilikije, rekao je: saslušat ću te kada stignu tvoji tužitelji. Onda je naredio da Pavle bude pod stražom na Irodovom dvoru.